Fizički i psihički integritet je nepovrediv. Niko ne može biti izložen mučenju, nečovečnom ili ponižavajućem postupanju ili kažnjavanju, niti podvrgnut medicinskim ili naučnim ogledima bez svog slobodno datog pristanka. Član 25 Ustava Republike Srbije jedan je od glavnih argumenata protiv uvođenja medicinske kastracije, za čije uvođenje je inicijativu ovoga puta podneo narodni poslanik i lekar Dušan Milisavljević, koji je današnji naš gost. Gospodine Milisavljević, dobar dan, dobrodošli u Bel Ami popodne. Dobar dan i hvala vam na pozivu. O ovoj je temi danas razgovaramo i sa Dragijem Zmijancem, našim gostom iz Makedonije, inače direktorom i osnivačem Prve dečje ambasade u svetu. Gospodine Zmijanac, dobar dan i vama i dobrodošli u Niš i u Bel Ami popodne. Gospodine Milisavljević, ja bih voljela da krenemo od vas, odnosno od početka, a početak jeste šta je to zapravo medicinska, odnosno hemijska kastracija, jer se dosta toga moglo čuti ovih dana u javnosti od kada je, da kažem, otvorena javna rasprava. Pa, moja namera je bila da otvorim debatu na ovaj veliki problem koji postoji u srpskom društvu. Svakog meseca smo zgranuti jezivim slikama sa naslovnih strana različitih medija, gde vidimo da su deca žrtve seksualnog nasilja, gde su deca žrtve ljudi koji su počinili najstrašnije zločine, to je seksualni nasilje nad tom decom i nakon toga u mnogim slučajevima čak i ubistvo. Tako da, vaša najava mi nije baš mnogo jasna. Ustav garantuje prava svih naših građana i ja se upravo za prava te male dece i tih naših sugrađana i borim. Ja ću vam reći da u Ustavu Republike Srbije stoji da je Kosovo autonomna pokrajina, pa nemojte, molim vas da ne... To znači, kad je već jedan prekršen, možemo nakršiti svaki put. Ja vas molim samo da se ne držimo kao pijan plota nekih stvari. Ja poštujem državu, poštujem Ustav, poštujem zakone, ali sam svesno isprovocirao i otvorio jednu debatu na ovu temu. Ja ne kažem da je moj predlog najsjajniji, ali ja mislim da je vrlo dobar. Ali sam želeo da čujem i suprotna mišljenja, sem tog vašeg čitanja Ustava. Pa da li je po tom Ustavu dozvoljeno da se ti pedofili svakog meseca iživljavaju na našom decom? Nije. Taj Ustav garantuje prava naših građana na slobodu, prava na život, prava na privatnost te dece i te porodice. Volao bih da vi kao lekar objasnite da li je medicinska kastracija, da li po vašem mišljenju medicinska kastracija predstavlja kršenje ovog člana Ustava, odnosno da li narušava fizički i psihički integritet osobe, pod uslovom naravno da nije na dobrovoljnoj bazi, odnosno da je bez pristanka osobe. Ja mislim da je već puno toga rečeno. Ja želim da čujem kontrargumente tih velikih zaštitnika prava građana. Ja ne znam kako već da ih nazovem. Oni kažu, ako uvedemo sada medicinsku kastraciju, šta će nas sprečiti buduće zakonodavce da se protiv višestrukih ubica, da se uvede lobotomija, elektrošokovi i tako dalje. Ja vidim da vi imate nameru da sami debatujete, tako da, evo, možda pođe gosta da pitate... Ja vam samo prenosim argumente drugih... Ne, apsolutno, to nisu adekvatni argumenti. Mislim da više od 90% građana razume o čemu ja pričam i da podržava da se konačno uvede red u ovu problematiku. Ovo nije skrnavljenje tela, ovo nije nikakav zločin... Vama je jasno da ja ne iznosim ovo kao svoje stavove, već iznosim kontraargumente onih koji imaju drugačije mišljenje. Evo, izvolite, imate vas. Gospodine Zmijanac, Makedonija je ove godine ispunila, da kažem, zahteve vaše organizacije, odnosno organizacije na čijem ste čelu. Između ostalog jeste uvođenje medicinske kastracije, ali za pedofile, a u slučaju silovanja za povratnike, je li tako? Da. Ovako, mi već radimo 23 godina da pokrenemo javno mišljenje koliko je bitno da društvo vodi brigu o deci. И да деца су нам примат, затоа што и Република Македонија и Република Србија су ратификовали Конвенцију права деце и обавезни су да заштите децу од свих злоупотреба, насилје и силовање. Педофили су непоправливи, они су рецидивисти у 70% и они не могу да воде бригу о себе, а још најмање о деци. И тоа нас е покринуло и запали црвено светло аларм како да ми Законодавни дом Скупштина покренемо да направе неке потези кои ќе да делују не само репресивно, чак и превентивно. Прва наша акција е влада на итну седницу август 2008 година повеќала казни кои се били минимални 3 до 8 година на 10. Онда се проблем кој постои и во Република Србија. Да, онда се успоставило да ни те казни не се доволни. И онда од могучих 6 мера кои смо заговарали, лобирали и заступали, Skupština Republike Makedonije februar ove godine je prihvatila 5. I sve su praktično preventivne mere. Prva mera je minimum 15 godina kazna zatvora za ovo teško krivično delo koje ostavlja traumu za ceo život deteta, gde neka deca i godinama ćute zbog semene tradicije, zbog toga što silovatelj je poznanik deteta, da li je to komšija, rodbina, otac, ujak, čiča i tako dalje. U 95% su muškarci. Drugo, je uveđena krivičnim zakonom 188 člen i doživotna kazna zatvora ako to delo je učinjeno na posebno brutalni način gde život je u pitanju deteta. Treće, da suočavanje sa osumnjičenim na glavni pretres sudija ne sme da dozvoli i da intervju treba da se vodi specijalne skrin sobe gde dete preko slika crteža, rad sa lutkama, stručna ekipa dokazuje da li je dete silovano ili ne i to da mu bude glavni argument sudiji, nikako da se suoči otac, čiča, ujak na glavni pretres. Peti je medikamentna ili hemijska kastracija gde se suzbije nagon ili bido pedofila da to ne uradi to delo kad je na slobodi, jer ako država to ne uvede, svako naredno delo mi tražimo doživotna kazna zatvor ili celosna izolacija. Ono što Skupština od svih mogućih predloga nije prihvatila je nosenje GPS alke da policija zna u svako vreme gde se pedofil kreće. I još jednu meru su prihvatili, a to je centralni registar osuđenih pedofila. Svaki građanin može da ima uvid u dosad osuđene pedofile i da zna ko je taj čovek, ako je u susedstvu, da zna kako i svoje dete da zaštiti. Jasno. Gospodine Milisavljeviću, ono što je veliko pitanje kod uvođenja medicinske, odnosno hemijske kastracije, jeste upravo ta odrednica da li će ona biti obavezna ili dobrovoljna. Vi najpre zahtevate obaveznu kastraciju, ili tako? Pa i Prva dečja ambasada iz Makedonije je inicirala da ta kastracija da bude obavezna. Ja nisam, ponavljam da meni nije želja da kažem da je moj predlog najbolji. Moja želja je da isprovociramo debatu na ovu temu i ova današnja emisija i različite nastupi u srpskim medijima su upravo usmereni ka tome da pričamo o ovom problemu, da ne guramo to po strani i da svakog meseca ne budemo zgranuti sa jezivim slikama masakriranja i uništavanja te dece i njihovih porodica. Ja mogu vam reći i kao otac da i ja ne ostajem ravnodušan i da me upravo to isprovociralo da građani nisu ravnodušni i da građani jasno šalju poruku državi da mora da nađe rešenje. Naš zakonodavni sistem predviđa maksimalne kazne od 10 do 12 godina. Nijedan od tih pedofila nije osuđen više od 7-8 godina. Oni nakon izlaska iz zatvora su opasni za našu decu, opasni su za naše sugrađanke i upravo je želja da jednim medicinskim putem mi dođemo do jednog stanja da ta osoba više ne počini isto krivično delo. Ja vam kažem da kao lekar da sam pre nego što sam napisao to na papir stavio i formulisao tim pravničkim jezikom sa pravnicima Skupštine Srbije, sam obavio razgovor sa direktorom urološke klinike profesorom Bašićem u Nišu, sa profesorom Radenkovićem endokrinologom i našli smo najbolje rešenje, najbolju šemu koja ne narušava zdravlje tog čovjeka, tog pedofila, a ujedno ga leči. Tako da ideja je da se oni leče i da oni budu onemogućeni da izvrše isto krivično delo zbog kojeg su u zatvoru. Sam zatvor je jedno stanje gde se i najzdravija osoba koja se igrom slučaja nađe tu, da li nekim udesom ili ne znam kakvim nekim, da ne kažem, ne nekim razlozima planskog nekog ubistva nekoga ili izopačenog nekog uma, nego desi se sam boravak u tako jednoj zatvorenoj prostoriji, zatvorenom jednom prostoru promeni psihu čoveka. A pogotovo ovo, zato što su ovo bolesni ljudi. Ovo će svaki psihijatar da vam kaže da to nisu zdravi ljudi, da oni imaju problem u glavi. I da je mala ili gotovo nikakva mogućnost njihovog izlečenja, ali tako? Ne postoji izlečenje. Znači, ne postoji izlečenje, samo postoji mogućnost da se oni suprimiraju, da se terapijom, psihijatrijskom terapijom i sa ovim androgenim blokadama oni suprimiraju da ne mogu da izvrše isto krivično delo. U 70% slučajeva gde zemlje kao Danska, Poljska, Češka, Južna Koreja, Moldavija, Rusija i druge zemlje koji su prihvatili ovu metodu kao preventivnu, ne samo kao represivnu, prvo da se razumemo, to nije telesno kažnjavanje. To je delovanje na psihičko rastrojstvo, to je patologija da se utiče na libido i nagon. Recimo ako je dobrovoljno, na dobrovoljnoj osnovi, ko će da preuzme odgovornost ako pedofil ponovi delo? Ako je obavezna, onda država stavlja pod kontrolu ovu patologiju i onda država garantuje da neće biti ponavljanje od tog pedofila isto krivično delo. Da, s druge strane, psiholozi tvrde da ne može biti jednako delotvorna kada je obavezujuća zbog psihičkog pritiska, već da mora biti deo šireg paketa mera. Ovako, istraživanja pokazuju i potvrđuju da ako se počne sa psihološki i psihijatrijski tretman u zatvor i medikamentna terapija, hemijska kastracija, još dok počinioc ovog teškog krivičnog dela je u zatvor, od 70 na 5% se namanjuje recidivizam kod pedofila. A ako se ne podvrgne pedofil ovom tretmanu, u 70% on ponavlja delo. Zato ja pitam, ko će da odgovara ako se ne podvrgne pedofil na hemijsku kastraciju i on ponovi delo? Jer to treba neko da snosi odgovornost. Jer mi kao Prva dečja ambasada tražimo, ako za svaki recidivist, ako se ne podvrgne pod obaveznom hemijskom kastracijom, onda leži za sljedeće učinjeno delo doživotno u zatvor. Ili cijelosna izolacija zatvor-bolnica. Jasno. Gospodine Milisavljeviću, koje su propratni efekti, pitam vas naravno kao lekara hemijske kastracije? Ja vas moram to prosto pitati jer ono što protivnici govore jesu oštećenja kostiju, opadanje kosin i tome slično. Da li vi to možete da potvrdite? To apsolutno nije tačno i ja bih volao da čujem ko su protivnici toga. Ja vam kažem da više od 95% građana Srbije podržava to. Ja samo želim da čujem te velike naučnike koji su protiv ovakve jedne intervencije. Ako je ona u Rusiji, ako je ona u Južnoj Koreji, ako je ona u Danskoj, ako je u Češkoj, ako je u Poljskoj, ako je u Makedoniji, ako je u Nemačkoj na dobrovoljnoj bazi, pa šta smo mi? Mi smo mnogo velika demokratija i mi možemo da puštamo i da se borimo za prava pedofila. Izvinite, ja se borim za prava dece i za prava naših građana i tu nosim taj krst jako čestito i čisto i uporno. Tražim da mi kažu kakvi su to negativni efekti. Ne postoje negativni efekti sem da ga onemogućavamo da počne isto krivično delo. Ja sam ponosan zbog toga što sam zatalasao i što sam otvorio ovu temu. Ja hoću da čujem kako ćete rešiti da taj što je pre 2 dana, 3 ubio onu devojčicu i prvo je silovao pa je ubio, a povratnik je pedofil. Pa svi argumenti tih velikih zaštitnika prava građana padaju. Dajte, kažete kako da ih sprečimo. Jer ovaj sistem kakav postoji sada zakonodavni ne omogućava da vi budete sigurni kada on izađe iz zatvora da neće počiniti isto delo. On će ga počiniti, pre ili kasnije. Znači, ideja je da nađemo najbolje rešenje. Ja sam jedno rešenje ponudio. Ja ne kažem da to rešenje je najbolje. Znači, ne kažem. Dajte da nađemo najbolje rešenje. Ako su te neke zemlje različito, ali otprilike u istom pravcu rešili ovaj problem, pa dajte da vidimo, da debatujemo. Ja sam danas sa gospodinom Dragijem držao taj pres. Ja najavljam i za jedno 15 dana sa lekarima, psihijatrima da ćemo otvoriti tu temu. Vidjet ćete da i tu od psihijatara ćete dobiti isto poruku da je ovo jako težak problem i da on mora da se leči, da oni imaju problem u glavi i da oni moraju da budu lečeni, a ne da budu samo zatvoreni. Jer vi kad zatvorite njega, on je nakon izlaska iz zatvora još opasniji za našu decu i za našu okolinu. Zato je poenta, znači, ne narušavanja bilo ko čijeg zdravlja, nego mi želimo da lečimo te osobe ne samo zato što su one bolesne, nego želimo da ih lečimo zbog toga što su bolesne, ali ono što je meni važnije kao lekaru i kao ocu, da zaštitimo decu koja su na ulici, da zaštitimo sve te klince po školama, da im oni ne nude. Pre 2 dana ste u Nišu čuli da su nudili bombone da devojčice 2 uđu u kola. Pa o čemu mi pričamo? Ćemo da štitimo opet prava pedofila. Izvinite, ja neću. Češka je otišla korak napred. U Češka čak i postoje i fizička kastracija kao zamjena za doživotna kazna zatvora. Da, ne znam da li vam je poznato, Savjet Evrope je upozorio Češku da je to protiv, da je to telesno kažnjavanje. Ali to je već na dobrovoljna osnova. Znači, pazite, dobrovoljno pedofil menja doživotna kazna za fizička kastracija. A hemijska kastracija mora da bude obavezna zato što mi moramo da imamo garanciju da pedofil neće ponoviti delo. Tu je velika razlika. Jasno. Kada su u pitanju rokovi, govori se o tom roku od 6 meseci koliko će dejstvo hemijske kastracije trajati. Dakle, da li se i to uređuje zakonom i kakav je slučaj u Makedoniji, a šta vi, gospodine Milisavljeviću, predlažete ovom inicijativom? Kod nas zakonodavac je obavezao se da to bude dobrovoljno za da se smanji kazna. Međutim, mislim da tokom vremena će biti obavezna zato što će shvatiti zakonodavni dom da pedofil nije psihički je toliko rastrojen da on možda i neće dobrovoljno da se podvrgne ovoj terapiji. Iako ima nekih pedofila koji traže, zato što znaju da će da ponove delo i da će opet biti osuđeni. Čak mi tražimo da za svaki recidivizam bude doživotna kazna. Mi mislimo, kao Prva dečja ambasada, da ta mera je humana i da pomaže i pedofilu da bude na slobodi, ali da bude siguran i bezbedan, ne samo za sebe i za decu. I da na taj način, ako bude obavezna hemijska kastracija ili medikamentna terapija, gde će lekari garantovati da će on na vreme to primati, da će da se stavi pod kontrola ova patologija i ovo psihičko rastrojstvo pedofila. Jasno. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za Bel Ami popodne i naravno rekli ste i sami za 15 dana, verujem i u popodnevu u nastavku da ćemo i dalje govoriti o ovoj temi. Hvala vam još jednom najlepše.